една голманска ера е завршена. Тако бар делуе. Нови тренер Црвене звезде Барак Бахар не рачуна на Милана Боријана, па клуб из Лјутице Богдана мора да се окрене новим решењима. Жели Бахар да у звезду доведе голмана Хапоела Бершеве Омрија Глазера. На њему инсистира тренер голмана у Бахаровом стручном штабу Гај Вајсингер. А како сазнајемо, Глазер жели да дође у редове шампиона Србије, чак је о томе и обавестио управу клуба, али не пита се само он. Хапоел, наиме, не жели да га пусти без обештећења, њему уговор истиче 2026. године и обештећење није испод 2 милиона евра.